Svi na stadion. Svi na stadion. Crvena zvezda je zasluženo osvojila ovu titulu i svi treba da dođemo da je proslavimo. Stani. Da rešimo ovo. Stani, da, evo, Paki je upao ovde, pošto... Paki, ispriča kako smo se pobili. Bila je ozbiljna čarka, da. Šalu na stranu. Odnos u klubu između svih igrača i trenera je besprekoran. Voleo bih da se to stavi po strani u ovim trenucima i da navijači dođu da proslavimo titulu zajedno. Paki, ništa. Neko koji je ispisao istoriju Crvene zvezde i koji će ostati upamćen kao jedan od najboljih strajkera u klubu, nije bilo nikakvih problema. Evo, Paki upao intervju, nije bilo nikakvih problema. Naprotiv, odnos sa svima ovde je kristalno jasan, kristalno dobar. Radimo, svi jedva čekamo subotu da proslavimo titulu, da što više ljudi dođe, jer Crvena zvezda zaslužuje to. To je titula Crvene zvezde. Ok, hvala. Hvala vama. Paki, hvala.